Nastavljamo jutarnji program Životne priče. Podsjetiću naše drage gledalce da na našem Instagram profilu dobrojutrosrbio.happytv možete slati vaše nedoumice, vaša pitanja, vašu, ukoliko vam je potrebna, pomoć određenih ljudi koji vas mogu pitati šta i kad i gde trebate raditi, ili ukoliko želite da javnost čuje za vaš problem i da na taj način se reše neki problemi, kao što je to učinila Divna Stojadinović, koja je ovoga jutra naša gošća. Divna, dobro jutro, dobrodošli. Htela sam reći, pišite nam na tom profilu. Divna, juče smo započeli ovu temu, bračna i vanbračna podela imovine. Vaš advokat je juče bio naš gost. Mi smo donekle upućeni u priču. Želeli smo i sa vama da porazgovaramo, da vidimo šta se zapravo dešava i na koji način i mi ovde, a javnost može pomoći, i koje su to institucije koje treba da reaguju za nepravdu koja je vama naneta, kako vi tvrdite i mislite. Hajde da čujemo šta se dešava. Dešava se to što mi kao žene, udate sa 20 godina braka, sa 7 godina vanbračne zajednice, gde nikad nije prekinuta ta naša radna veza i ta sticanja zajedničke imovine, nikad nije prekinuta. Ona je uvek bila tu, nego to znači što meni se nikad nije priznalo to, nego mi se na sudu pojavljuju emotivne veze. Ja samo hoću da pitam, da li žene samo u emotivnosti stvaraju tekovinu i stvaraju svu imovinu, ili se stvara radom? Čime se tekovina stvara? Dakle, vi i vaš suprug ste bili u braku 20 godina. Da. I vi ste 1998. razveli, ali i dalje nastavljamo da živimo zajedno. 98. izvinjam se. Dakle, 98. godine ste se vi zakonski razveli. Venčani list je tu. Dobro, dobro, dobro. To je 20 godina braka. Dakle, vi ste 78. se venčali, je li tako? I za tih 20 godina braka vi ste dobili dvoje dece i određeno, dakle, 20 godina života zajedno. I imamo troje unučadi sad. Tako je, dobro. I kada se dogodio razvod, da li je tada učinjena podela imovine? Tada je započeta podela imovine. Dobro. I živjeli smo i dalje u istoj kući. I u istoj zajednici, i prala, i kuvala, i podizala decu, i pratila decu u školu, i sve. Sve sam tu bila prisutna. Znači, nije se uradila podela imovine? Nije se uradila podela imovine. Čak, da naglasim, 99. godine nisam htjela da napustim bračnu zajednicu, samo što su ta prava bila tad drugačija, nego sam spavala u dvorištu u autu i čuvala svoju decu. Čekajte, hajde, molim vas da se vratimo sad na to. Prilikom brakorazvodne parnice moralo je da postoji neko pitanje podele imovine. Da. Šta se dogodilo po tom pitanju? Vođen je spor i vođen je tekovinski postupak i 2000. godine ja stopiram to jer se vraćamo da živimo u bojoj vezi, ljubavi i u svemu, u našem dogovoru da radimo i gradimo zajedno. Jer tad je stiglo do neke norme da me isplati 100.000 maraka. I vi niste to želeli, zato što ste želeli da obnovite vezu i da zadržite... Da obnovimo vezu i da zadržim brak u svom pravom značenju te reči, ne formalnom, dakle, bez papira. Jer mi je čerka bila na fakultetu, započela je fakultet, sin završavao višu školu i ja sam htjela da bi ono, i čerka je tražila pomoć da budem tu pored njih, da im pomažem i sve kao što sam i uvek i pomagala. I vi za tih 7 godina, u narednih 7 godina, živite u zajednici koja je vanbračna, s tim da ste vi već zakonski razvedeni. I za to vreme privređujete, zavređujete zajedno. Da li ste vi u tom trenutku u emotivnom odnosu sa vašim suprugom? Jesam. Dakle, niste kao cimeri, niste kao živite tu jer nemate gde drugde. Imate zajednički budžet. Zajednički, čak je on stalno bio tu. Radili smo zajedno, kad god je trebalo nešto da se pogodi posao, da neko dođe, idite kod moje supruge, ona je na bazi, ona je u kontejneru, idite kod nje, ostavite poruku, ona će da zapiše sve što treba da se uradi. Znači, zajedno ste radili. Zajedno smo radili. I dešava se da je prošlo 7 godina i zbog određenih razloga vi ste želeli da napustite tu zajednicu. Da, jer je malo je bio arogantan prema radnicima, što je mene terao da radnike kažnjavam. Imam dobro iskustvo koji su radnici i po 22 časa radili, vozili kamione i sve. I ako zakasnem 5 minuta ujutru na posao, on meni kaže kazni ga 20%. To je najveći razlog bio to što ja sam počela da živim u nekoj nepravdi. Aha, hoćete da kažete da se vama
posao umeša u vaš emotivni odnos. Da. Dobro. I što on ne priznaje. Šta? Šta god kaže i naredi, on ne priznaje. On svaljuje krivicu na vas? Da. Dobro. Toliko svedoka. Toliko svedoka dokazanih. Dakle, vi ste imali lošu poslovnu komunikaciju, da tako nazovemo. U zadnje 2007. godine. A kako ste imali privatnu komunikaciju? Privatnu komunikaciju, ništa. On kad god je u kafani, u društvu, idite kod moje supruge, ona je tamo, obratite se njoj, javite se njoj. Jeste vi bili zaposleni u toj firmi? Ja sam imala paralelnu firmu, tako reći, sestra firma sa njegovom firmom. Dobro. Koja je služila kao uslužna radnja, gde sam ja to dokazivala na sudu. Ali to sud nije uzeo u obzir. Jer moja firma je bila samostalna radnja, neoporezivana, nisam vodila knjige, nisam ništa, nego je samo bilo... I sav prihod i svo vlasništvo je na vašeg supruga. Jeste. Shodno tome, vi da ste želeli, kao što jeste, da izađete iz sve zajednice, nema ništa na vaše ime. Ništa. I to sam i iznala na sudu. Kad su me pitali šta sam imala od imovine u mojoj firmi, ja sam otvorno rekla 10 prsta, hemijska olovka i pečat. Dobro, je li to nešto dokazivo? Dokazivo je zato što su firme radile zajedno, paralelno. Čak i moja je samostalna radnja prva započeta dok je on radi u preduzeću za puteve Požarevac. Ja sam prva započela sa radnjom svojom, prevoz i iskop, šljunka, peska i tako. I vi kada ste došli na sud, kada ste želeli da podelite imovinju, kada ste želeli da izađete iz te vanbračne zajednice, vama je sud dao obrazloženje da je to nemoguće zato što vi tih 7 godina niste imali emotivni odnos, nego da ste vi tu bili kao cimeri. Ne, sud je meni na višem sudu u Požarevcu su mene priznate dve delimične presude. Sa po 100.000 evra, jedna 103.000 evra, jedna delimična presuda gdje smo mi uložili žalbu. Mene apelacioni sud gazi po svim pitanjima svog rada i donosi presude da nije postala emotivna veza. I da treba da dokazujete emotivnu vezu. I da treba da dokazujem emotivnu vezu. Kako se to dokazuje? Kako da dokažem? Kad sam... Nekad bila angažovana na posao 24 sata na isporuci betona. Kada je on sa svoje društvo sedao u kafani. Kako sam mogla da merim? Znači, emotivna veza je bila onog momenta kad nam se ukazala prilika da budemo skupo u kući. Sam ja trebala emotivnu vezu da obavim na bazi, pred radnicima. Da bi mogli da dokažete sud. Ne, blam. Ne, razumem vas u potpunosti. Evo, to je potpuno... Ako se žene podržavaju. Ako su žene ravnopravne, jer ravnopravno radimo. Neka kaže Okolina i Braničevski okrug, ko sam bila ja. Divna, za sve ovo što sada govorimo, nažalost, birokratija je jedna jako čudna i mnogima nejasna stvar, a opet bez nje se ne može ništa. Da li postoje neki ugovori, da li postoje neki dokazi, da li postoje vaše neko zaposlenje, da li postoje vaši potpisi, da li postoji nešto što dokazuje da ste vi suštinski bili stup tog posla, a i da ste obavljali poslove? Sve je dokazano. U sudu je dostavljeno i otpremnice koje sam potpisivala, isporuku betona, za sve moguće zgrade. Dakle, ste vi zajedno privređivali? Da. I šta ćete, i sada apelacioni sud kaže, to se sve odbija. To se sve odbija i apelacioni sud potvrđuje Vrhovni sud da tu nema, nije postale emotivne veze, nije postale emocije i mene sve obavljaju i čak mi donose da sve troškove platim ja. Za koje sud je dobro video da se moj bivši suprug 6 godina nije hteo pojaviti, niko nije mogao da ga dovede na sudu. 6 godina. Da, danas je 2021. godina. A 13 godina trpeti i nepravdu slušati u sudu. I tolike svedoke sam dovela. Vas je navelo da dođete javno, sada govorite o tome. Da govorim javno. Ko je isporučio sve betone za ove zgrade u Požarevcu? Gde su stanovi koji su 11 ostali iza mene? Već je možda pitanje u ovom trenutku, šta se dešava sa tim stopiranim procesom vašeg razvoda 20 godina braka? Da li vi imate tu pravo da pokrenete taj postupak? Da li ste se to raspitali? I taj postupak smo mi svojevremeno pridružili. Pridružili? Pridružili smo ovo. I za to vam traže dokaz o emotivnoj vezi? I za sve. Pa zar nije dokaz, kažete, evo imam dvoje dece, to je dokaz o emotivnoj vezi? Pa jeste, ali je sud prihvatio njegovog advokata što je rekao, evo dokaz. Ona mu nije bila supruga.
On ima drugu decu. Da li mene interesuje druga deca što se rodila posle našeg raskida? On je jedno vanbračno dete imao u našem zajedničkom životu. Vanbračno dete. Koje sud prihvata da mu je to bila vanbračna supruga. A koja je mnogo brzo za par meseci iz Zagreba naplatila elementaciju i oduzela mu je stan u Požarecu na ime elementacije. To sud je jako dobro video, ali apelacioni sud to nije hteo da čita. I tu su postojali dokazi, to smo mi sve izneli. Šta je suština? Onda da se ne udajemo, da se ne venčavamo, postaćemo bogatiji ako samo živimo od emotivne veze sa drugim partnerima. Da, to onda znači da je nepravda za toliko što, naravno, supružnici kada žive zajedno dele sve što su zajedno stekli, shodno tome imaju, ne moramo da razmišljamo oko šta je na čije ime, znamo šta je zakon i znamo šta kome sleduje, ukoliko ne daj Bože dođe do... Jednog trenutka sam samo rekla. Jednog trenutka sam samo rekla. Kad smo počeli da radimo na bazi, sagradila se asfaltna baza, betonska baza, počeli smo da radimo sve, jednog trenutka ja kažem, pa dobro, Vlasto, daj mi daj pa vam potpis u banci, ne mogu da te čekam kad treba nešto hitno da platim. Da odem da platim, traže dobavljači da se plati roba. Šta će ti to? Tu je meni postala sumnja odmah. Posle 2-3 godine, ali sam trpela. Hoće da kaže da li te smisleno radio sve vreme? Smisleno. I nije se nadao da će zakon da se promeni, da je postao zakon da ista prava imaju i venčane i nevenčane žene. I vanbračne. E sada, recite nam, šta je sad u ovom trenutku na snazi? Koji postupak? Postupak je zadnja žalba Ustavnog suda. Dobro. I je li to znači da je to ta presuda koju ste vi dobili da nema emotivnog odnosa i shodno tome da odbijena? Ne, nego to je zadnja žalba posle vrhovne revizije. Dobro. Zadnja je žalba Ustavnog suda. Šta vi sad čekate? Jel čekate neku odluku suda? Ja čekam i molim Ustavni sud da u što kraćem roku posle 13 godina odgovore moju žalbu, to jesno žalbu mojih advokata koji su to poslali, da ne gubim vreme da idem dalje. Jasno. Da tražim svoje prava dalje. Divna, razumeli smo vašu stranu. Očekujemo da će se nešto dogoditi po ovom pitanju, jer kao što ste rekli, mnoge stvari su se promenili. Danas su bračna i vanbračna podela imovine, suštinski bi trebalo budu ista. Kako se to dokazuje, to najbolje znaju stručnjaci, ali u svakom slučaju vama ne treba veći dokaz da ste s nekim u braku bili, pored toga što ste imali papir. Tražila sam na apelacionom sudu da se dopuni iskaz svedoka. Sam apelacioni sud je tražio veštaka. Završio je veštačenje, niko nije uzeo u obzir veštački list. Divna, pratimo situaciju, nastavit ćemo da pratimo šta se dešava. Ovim putem zato i jeste tu i šaljemo javni apel i poziv da vidimo, možemo naravno čujemo i drugu stranu, ukoliko vaš bivši suprug ima bilo šta drugo da doda na ovo što ste vi rekli. Mi ga naravno otvoreno pozivamo da dođe da kaže svoju stranu. Nikoga ne napadamo, pokušamo da dođemo do rešenja. Hvala vam, Divna, najlepši.